Pa prva prozivka od 24 igrača koje smo očekivali, 22 su ovde. Znači, ogromna većina i meni je drago da je tako. Ovde je okosnica onog starog tima, nekih 7-8 igrača su znači prisutni i ima dosta mladih igrača, što iz podmlatka, što iz okoline. Jednostavno i oni zaslužuju da ih trener pogleda, da dobiju svoju šansu i da napravimo jedan, kažem, izbor možda širi u ovom trenutku. A posle toga ćemo raditi ono što sledi, znači opet izbor pojačanja koje treba da dovedemo. Vidjet ćemo naravno na kojim je to mesto. U ovom trenutku ne fokusirali smo se na nekoliko naših igrača, da kažem, domaćih pirotskih. S njima želimo pre svega da napravimo ovaj dogovor i to je apsolutni prioritet. Posle toga ćemo vidjeti opet, kažem, na kojim mestima nam nedostaju igrači. Neće to biti prevelik broj igrača, kažem, želja nam je kad smo doveli trenera da on radi sa mladim igračima. Ako mladi igrač ne dobiju šansu, kako onda možemo da čekamo da postane jednog dana nosioci igre? Znači, jednostavno, mora nekada se istrpi mladi igrač, ne zove kako igrao, ja se nadam da će to ovaj trener upravo učiniti. A igrače koje dovedemo, oni moraju da budu bolji od ovih koje ovde imamo. Znači, nećemo dovoditi igrače koji će sediti da kupi i koji će biti jako, jako dobro plaćeni. Naprotiv, ili su dobri i nosioci igre, ili će to biti naša dvojica ovde. Nemanja se nije danas pojavio i već je prekršio klubsku disciplinu. On je igrač Radničkog i verovatno će već nositi određene sankcije zato što se nije ovde pojavio. Oko toga nema nešto mnogo dogovora, igrač je Radničkog, jedino za neko jako, jako dobro obeštećenje koje će upravni odbor eventualno doneti može da ode iz klubskog kluba i ni pod kojim drugim uslovima.